G? O, to możemy szefzowe. No ty za nie podkowanin. Weźcie kapirec. O, szef bezowe. Zawyższymy okazję. Gila, Graf, Fritz, Berzi, Sisovia Tapket, Osimpere, Tisipera. O, Oda. Žilo kasito. Saslušajte narode, Maharaja Pikachu dolazi u grad. I to znači da ima rubijeve dijamante u gradu. I zato jedino što moram učiniti upasti u taj koncert i uzeti ih. Ali šefe, više odite inspektor Pedra, zadužen za čuvanje Maharaže. Zbog njega može se nikad neće približiti. Imaš upravo, Žilo, zato što ja neću biti u tom koncertu. Pa, kako će približiti Maharaži? To ću da opustiti jednom jedinom hrabarskom kralju, ali kaptu. Gdje tu ket?